Ćao ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas sa vama delim ideju kako da od jedne bundeve napravite dva recepta i to jedan sladak, a jedan slan. Pošto ste vi glasali da prvo okačim brownie od bundeve, dakle logično prvo ide sladak recept, a drugi recept za sada neka ostane iznenađenje. Tako da pratite moj kanal kako ga ne biste propustili. Bacimo se na pripremu sada. Znam da brownie od bundeve na prvu zvuči onako malo čudno, ali verujte mi da se bundeva gotovo i ne oseti. Kolač je zaista sočan i preukusan, ja sam ga od snimanja ovog recepta spremala i drugi put. Definitivno je najdosadniji ovaj deo čišćenja bundeve od semenki, pa ljušćenje, pa seckanje bundeve, što ako mene pitate treba da dobije titulu posebnog sporta, ali kad taj deo završite, obećavam da je ostatak prelak za spremanje. Kao mlađa sam bila mnogo izbirljivija po pitanju hrane, naročito voća i povrća, što moja mama može da potvrdi, ali vremenom sam dobila želju da probam različite ukuse i kombinacije i uvek ću odabrati da spremam nešto što možda deluje nespojivo. Skuvat ćemo bundevu nekih 20 do 30 minuta dok ne postane mekana, a potom ćemo je procediti i ispasirati štapnim mikserom ili u blenderu. Ključ ovog recepta jeste da se ovaj pire od bundeve dobro prohladi pre nego što objedinimo sve sastojke. Nakon toga umutit ćemo 2 jaja, dodati smeđi šećer. Kao što vidite ja sam dodala i malo belog šećera jer nisam imala dovoljno smeđeg, ali to nije problem. Zatim dodajemo malo arome vanilije i naš prethodno pripremljen i ohlađen pire od bundeve. Kada dobro sjedinimo mokre sastojke, prelazimo na suve. Ukoliko vam se dopadaju moji recepti, lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. Sada je došao red da sjedinimo suve sastojke. Pomešat ćemo speltino brašno, vi naravno možete koristiti koje god želite. Zatim kakao, malo soli i malo praška za pecivo. Tačne mere naravno ostavljam u opisu videa. I za kraj pomešat ćemo mokre i suve sastojke u kompaktnu smesu. I zamalo da zaboravim najbitniji sastojak, čokolada. Iseckajte na sitno i dodajte u smesu. Na kraju ćemo preliti našu smesu u tepsiju ili vatroslanu činiju obloženu pek papirom. Preporučujem da malo nauljite pek papir jer su se meni na par mesta zalepili kolači, ali sve se to pojelo bez brige. Također idealno bi bilo ako imate pleh manjih dimenzija, na primjer 20x20, kako kolači ne bi izgledali pljosnato, ali ako nemate ne brinite se jer ukus sigurno neće izostati. Kolač ćemo zapeći u prethodno zagrejanoj rerni, ostaviti ga na kratko da se prohladi i zatim servirati. Obavezno probajte ovaj recept i javite mi utiske. I pišite mi u komentarima šta mislite da će biti drugi recept od bundeve na kanalu koji ću uskoro objaviti. Svako dobro, vidimo se uskoro!